Dobro jutro svima, moje ime je Nikola Burazer, imam zadovoljstvo da budem moderator današnjeg predstavljanja najnovijeg alarm izveštaja koalicije Preugovor, koji pokriva napredak, odnosno stanje u klasteru 1 u pregovorima Srbije o članstvu u Evropskoj uniji. Ovaj izveštaj pokriva period od novembra 2023. godine do kraja aprila 2024. godine i podržalo ga je Ministarstvo spoljnih poslova i međunarodne saradnje Republike Italije. Danas ovde sa nama na prezentaciji izveštaja su Jelena Pejić Nikić, viša istraživačica Beogradskog centra za bezbednosnu politiku i urednica alarm izveštaja koalicije Preugovor, Nemanja Nenadić, programski direktor organizacije Transparentnosti Srbija i Ivana Milosavljević, novinarka Centra za istraživačko novinarstvo Srbije. Pa da počnemo, Jelena, od vas ili od tebe, da pređemo na ti, mislim da je nekako prirodnije. Kakvi su to neki opšti zaključci najnovijeg alarm izveštaja? Da li se uopšte može govoriti o napretku ili zapravo više možemo videti negativne tendencije u oblastima koje pokriva izveštaj? Dobar dan svima i hvala na pitanju. Veoma je teško dati binarne odgovore i nas su često i kritikovali s obzirom da često govorimo o negativnim tendencijama i alarmiramo javnost. Zašto se naš izveštaj uopšte zove izveštaj o napretku? Međutim, mi smo optimistični pa smo ostavili to ime. S obzirom da je izveštanje period, dakle, od novembra do aprila ove godine, obilježili su izbori, to uglavnom znači i zastoj u brojnim formalnim aktivnostima koje treba da se sprovode, naročito ako treba da isprovodi izvršna i zakonodavna vlast. S druge strane, ponešto jeste urađeno, ali čini nam se da su i te aktivnosti više bile korak naprijed od dva unazad. Kao što sam rekla, dosta toga vrtilo se oko izbora. To je obično period u kome se najintenzivnije i vidi u kojoj mjeri institucije ne funkcionišu u Srbiji i koliko je to ono što smo zaključili prije nekoliko godina zarobljena država. Za sve ono što nije urađeno, kao što znate, mi uopšte u izveštajnom periodu nismo imali vladu. Skupština je raspuštena 1. novembra, vladu smo dobili tek početkom maja, vrlo kratko je bilo vrijeme kada je radila Narodna skupština. Sve to samo po sebi znači neku stagnaciju, neko izgubljeno vrijeme i što je još gore, mi često gubimo to vrijeme, zato što smo u poslednjih 5 godina imali 3 izborna ciklusa, mi smo stalno u nekoj predizbornoj kampanji. I često se čeka, odnosno svaki put se čekalo bukvalno posljednji rok da se institucije formiraju bez opravdanog razloga. Moje kolege će da govore više o tome, o izborima, o izbornim uslovima i tako dalje. Ja ne bih sada se na to osvrtala, ali to jeste pokazalo u ovom izveštajnom periodu s obzirom na brojne osvjedočene izborne nepravilnosti, koliki je zamah zarobljene države i to su prepoznali u Evropskoj uniji, videli smo i u rezoluciji Evropskog parlamenta. Izbori su uticali i na ne samo zastoj aktivnosti, nego i na uživanje osnovnih prava i sloboda, na slobodu okupljanja, slobodu medija, zaštitu podataka o ličnosti. Videli smo niz protesta i prije izbora, videli smo ograničenje zapravo uživanja ove slobode okupljanja za ljude koji su bili kritički nastrojeni prema vlasti. Oni bukvalno nisu mogli da nađu ni privatni prostor zatvoreni da održe svoje skupove. Vidjeli smo i bukvalno prisiljavanje ljudi da dolaze na mitinge vladajuće partije. Vidjeli smo i pretjeranu reakciju policije i upotrebu sile na protestima zbog izbornih nepravilnosti. Vidjeli smo isto tako da je medijska scena i dalje dosta polarizovana, pristrasna i da je u izbornoj kampanji, a i inače, znači, uveliko dominira vladajuća stranka, naročito predsjednik Republike koji, iako nije bio kandidat na izborima,
uvijek njegovo ime nose izborne liste. Vidjeli smo bezbrojne, pa ne bih rekla bezbrojne, to je previše, ali mnogo zloupotreba kada je riječ o zaštiti podataka o ličnosti, kada je riječ o prikupljanju potpisa podrške za izborne liste, kada je riječ o kampanji blaćenja opozicionih kandidata, aktivista koji su protestovali na izborima, a reakcija nadležnih institucija je bila zaista slaba, neodlučna, i to sad vidimo prvi put jasno i kod povjerenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti. Isto tako i pravosudne institucije bile su sasvim pasivne i nisu zaštitili izborna prava građana. Šta je ono što je urađeno u ovom izvještajnom periodu? Radili su Visoki savjet tužilaštva i Visoki savjet sudstva, usvojili su niz podzakonskih akata, ali ih nisu dovoljno jasno predočili, i mi kada smo pisali izvještaj, zapravo saznali smo da brojni tužioci uopšte i ne znaju, nisu obavješteni o tim propisima. Disciplinski organi više svojim radom obeshrabruju i tužioce i sudije da prijave neprimjerene uticaje. I mi, iako smo imali izbore za tužioce u Visokom savjetu tužilaštva, znači oni i dalje ne sadrže nikakvo jasno obrazloženje zašto su ti ljudi izabrani. I mi i dalje imamo, po pregledu koji smo mi radili, u 40% javnih tužilaštava i u 30% sudova u Srbiji, znači raznih nadležnosti, i dalje su na čelu tih institucija ljudi kao vršioci funkcije. Dakle, oni tek treba da budu izabrani na konkursu. Radio je i REM. Mi smo u krajem oktobra na brzinu imali usvajanje dva veoma važna medijska zakona, koji međutim nisu zadovoljili potrebe koje su definisane u medijskoj strategiji. Opet, to je, kao što sam rekla, jedan korak naprijed, dva unazad. Imali smo žalbe i medijskih udruženja, da iako je nešto zaista i dobro urađeno u tim propisima, uvijek se ostavi neka niša ili neka odredba koja na mala vrata uvodi nešto što je gore, kao što je, na primjer, povratak državi u vlasništvo nad medijima. Ili skoro smo imali usvajanje pravilnika koji zapravo snižava kriterijume za kvalitet programa koje televizije sa nacionalnom frekvencijom treba da imaju. Vidjeli smo i novi nacrt strategije borbe protiv korupcije, međutim, ne znamo ni šta se desilo sa prethodnim nacrtom, nikad nije izašao izveštaj o toj raspravi. Usvojena i objavljena je nova SOCTA, SOCTA 2023. To je, dakle, strateška procjena teškog i organizovanog kriminala u Srbiji. Usvojeni su i odgovarajuća strateška dokumenta u oblasti borbe protiv trgovine ljudima. Od nekih stvari, dakle, koje nisu zavisile toliko direktno od same vlade, vidjeli smo, na primjer, i neka poboljšanja na portalu javnih nabavki ili u oblasti migracija, kada je reč o pristupu informacijama za migrante koji traže posao u Srbiji. Za sve ove oblasti, međutim, uvijek možemo da kažemo ali i da navedemo, i vi možete u izveštaju detaljnije da pročitate zapravo šta je to ali i šta je sve to što zapravo umanjuje značaj ovoga što je urađeno. I ja ću samo neke od ovih stvari ilustrovati kroz temu koja mislim da je jako važna i mi je naročito potenciramo, a to je odnos države i institucija sa civilnim društvom. Mi vidimo, znači, osnovan je savjet za, znači, ne mogu da se sjetim ni tačnog naziva, ali savjet koji treba da pomogne da se stvori poticajno okruženje da, za civilno društvo u skladu sa strategijom i sa akcionim planom. Ali, dakle, to je nešto što mi sad pročitamo na papiru i mislimo, ja vidim kako ovo dobro izgleda, kao, na primjer, i Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Međutim, njihove aktivnosti su uglavnom promotivne i nemaju efekta na stvarne promjene. I mi smo to vidjeli upravo na ovim konkretnim stvarima koje sam pomenula. Na primjer, u oblasti borbe protiv trgovine ljudima, država sve više
u radne grupe uključuje prilično sumnjive organizacije umjesto renomiranih organizacija civilnog društva. Postupci se vrše zbrzano toliko da se doprinos civilnog društva ne može uvažiti i dalje onim organizacijama koje pružaju usluge ranjivim grupama ne pruža finansiranje. A takve organizacije, ASTRA i AŽC su i članice naše koalicije. Onda s druge strane vidimo da država čak ne uvažava ni to što oni rade tako što u izveštaju o primjeni zakona o besplatnoj pravnoj pomoći stavi netačne informacije koje nisu ove organizacije izvijestile. Kada je riječ o izradi SOCTE, sasvim je lijepo sproveden postupak u kome je izabrana naša organizacija članica, grupa 484, da daje doprinose prilikom izrade ovog dokumenta. Međutim, taj dokument je objavljen, a njih niko nije ni obavijestio ni o jednoj fazi postupka, a kamoli o tome da je dokument samo objavljen. Nemanja će vjerojatno da kaže nešto o svom iskustvu u ovoj radnoj grupi o izbornim uslovima, gdje učestvuje kao predstavnik civilnog društva. Mislim, gdje opet vidimo jedan, da tako kažem, pokušaj države da sasluša i da uključi ili da uvaži civilno društvo. Pored toga nastavljaju se napadi, pritisci. Vidimo da zapravo ono finansiranje koje od države treba da dolazi za civilni sektor biva preusmjereno nekim fantomskim organizacijama. Znači, to je nešto o čemu BIRN izveštava već godinama i ne vidimo da se nešto primijenilo, niti vidimo pravni epilog ovakvih slučajeva. I ono što je jako važna tema jeste to nasilje u društvu. To i dalje je nedostatak bilo kakvog dijaloga, naročito konstruktivnog, jedna atmosfera antagonizma i nasilje sa kojim nismo uspjeli da se izborimo. Mi i dalje vidimo, znači, raste broj napada na novinare, samo u izvještajnom periodu oko 70-ak je NUS zabilježio. U izvještajnom periodu imali smo 9 femicida, taj broj je u međuvremenu i još porasta, odnosno nastavio se i van izveštajnog perioda. Imali smo i samo sad za vikend nekoliko incidenata nasilnih, imamo svako malo nasilje u školama, a to je upravo, to su one ranjive grupe, dakle žene, djeca koju ova država mora da daleko učini više da ih zaštiti. Tako da mislim da je jako važno i dalje da se osvrćemo na te majske tragedije od prošle godine i da probamo da nađemo naučene lekcije, a ne da zaboravimo. Mislim da nam je, da su nam one bile jedna velika opomena. Apsolutno. Hvala, Jelena. Inače, izveštaj je dostupan kako online, tako ovdje i u štampanoj formi, tako da vas pozivam da pokupite svoj primjerak, što se kaže. Nemanja, mi smo u izveštaju vidjeli dosta oštre ocjene kad su u pitanju decembarski izbori sa nekim, pa čak i gotovo potpuno novim problemima u izbornom procesu, dok oni ranije nisu bili razrešeni. Da li nakon decembarskih izbora možemo govoriti o bilo kakvom razrešenju tih pitanja koja su pokrenuta tada i vezano za preporuke ODIR-a i na kraju krajeva šta možemo očekivati nakon 2. juna? Da li slične ocjene, slične, da kažem, uzbune ili nešto drugačije? Ovo treba da uključimo. Ne? Ne moram. Dobro, za početak prvo da vas pozdravim. Pošto ovdje dugo vremena nismo bili u ovim prostorijama Sava centra, ovdje smo organizovali između 2002. i 2006. sedme niz vrlo dobrih konferencija antikorupcijskih, tako da mi je drago da smo ponovo na ovom mjestu. Kad je reč o izborima, pa mislim, decembar se sad čini kao da je bio već jako davno. I tu smo imali čitav niz problema koji su postojali u ranijim izbornim ciklusima, poput netransparentnog finansiranja, zloupotrebe javnih resursa, pritisaka na birače i tome slično, ali ono što je bilo suštinski novo,
i što se pojavilo prvi put u tom obimu, to je to pitanje organizovane migracije birača. I realno gledano, ništa od svega toga nije za sada dobilo svoj epilog. Mislim da si ti pitao za nekakva unapređenja. Znači, ne nužno čak ni unapređenja, već neke stvari koje su tada pokrenute nisu ispitane do dana današnjeg. Evo sad, već 6 mjeseci kasnije. Primjera radi, znamo da je podnete neke žalbe ili tužbe, već kako se zove, Ustavnom sudu u vezi sa samim izbornim procesom, da i dalje nemamo odgovor šta je bilo sa time. Kad je reč o finansiranju kampanje, taj rok za izradu izveštaja o kontroli finansiranja kampanje za agenciju ističe negde sad tokom juna meseca. Dakle, još uvek nemamo odgovor na pitanje da li su verno bili prikazani izvori finansiranja i troškovi kampanje koja je bila vođena za decembarski izbor. Nema, naravno, odgovora ni na pitanje o tome da li su na izborima glasali samo ljudi koji bi zaista trebalo da imaju glasačko pravo ili neki koji možda imaju prebivalište u drugim mestima u Srbiji ili van nje. I nemamo ono što je možda i najbitnije i ključna institucija, ne samo za borbu protiv korupcije, već i u mnogim drugim oblastima, javno tužilaštvo. Dakle, iz javnog tužilaštva smo mogli da vidimo samo u decembru mesecu jedan izveštaj, sumarni iz Beogradskog višeg javnog tužilaštva, gde je prikazano koliko je bilo krivičnih prijava i šta je po njima rađeno, ali nikakav potonji izveštaj nije usledio, tako da mi do današnjeg dana ne znamo šta je bilo sa svim tim i ušli smo i očigledno ćemo i okončati praktično i ovaj novi izborni postupak, a da te ključne stvari iz prethodnog nisu razrešene. I sad bismo mogli da govorimo i o drugim pitanjima, dakle o tome da je Srbija dobila ponovo nakon decembarskih izbora preporuke od IRA, jel da, specijalizovanog tela OEBS-a, koje je imalo posmatračku misiju, i gde je istaknuto nekih 25 pitanja koja su po njihovom mišljenju bila prioritetna i gde je pomenuto je sad u ovom uvodu da je formirana i jedna radna grupa unutar Skupštine, gde je i nas trojica, u stvari, ali nije troja, imamo i zamenice, neki od nas. Dakle, iz nevladinog sektora dobila prilike da učestvuje. Međutim, to se za sada nije završilo ni na koji način plodotvorno, jer i pored pokušaja, jel da se predlože neka kvalitetna rešenja koje bi mogle imati uticaj i na ove aktuelne izbore, o tim predlozima se nije glasalo. Dakle, to je neki najgori mogući ishod, dakle, nismo dobili odgovor od predstavnika poslaničkih grupa iz vlasti o tome šta misle o predlozima koje su podneti. Dakle, oni nisu čak ni odbijeni iz nekog razloga koji god daje nekog njihovog stava da to nisu dobre rešenje i tome slično. E sad, ono što je dobro, ajde nešto pozitivno da se kaže, to je da opet imamo posmatračku misiju od IRA, koja je došla, i što nije tipično, došla je da posmatra lokalne izbore. Dakle, to se obično ne dešava i oni, koliko sam mogao da vidim, prilježno rade, prikupljaju podatke. Verujem da će njihovi zaključci biti slični kao što su bili nakon decembarskih izbora, imajući u vidu da ništa se bitno u okruženju nije promenilo, odnosno da su se pojavili neki novi problemi. Ali skrećem vam pažnju na nešto, imate ovaj izveštaj pred sobom. Pogledajte na stranicama 23 i 24 izveštaja. Ne bi bilo dobro da se priča o izbornim uslovima u Srbiji ili o čitavoj toj atmosferi i poštovanju zakona u tom procesu završi sa onim što su rekli međunarodni posmatrači. Jer oni za početak neće nikada reći sve. Ima stvari koje izmiču jednostavno njihovom mandatu ili stvari koje možda nisu dovoljno jasno definisane nekim međunarodnim standardima, a predstavljaju u praksi veliki problem. I tu bih vam skrenuo pažnju posebno na jednu pojavu
o kojoj smo pisali u Alarmu, da se javni resursi koriste za praktično omogućavanje dodatne promocije i dodatne podrške za vladajuću koaliciju, pri čemu nema, da kažemo, direktne upotrebe javnih resursa tako što bi se oni preneli političkim strankama. Već se vrše nekakva izdvajanja iz budžeta koje su popularna, neke distribucije humanitarnog karaktera ili podrške, helikopter money, jel da, ovaj, kako se popularno naziva, oprost dugova i tome slično. Dakle, sve su to neki metodi koji očigledno imaju za cilj da se pridobiju birači na izborima, a koja trenutno nije regulisana ni jednim aktom, niti su te mogućnosti za rasipanje javnih resursa ograničene. Eto, mislim da su to neke od najbitnijih tema i da, zaboravio sam da se zahvalim samo, ovaj, ja sam samo jedan od autora ovog izveštaja ispred transparentnosti i zahvaljujem se kolegama i koleginica Miši, Zlati i Milošu, dakle, koji su ovde dali značajan doprinos. Hvala, Nemanja. Inače, moje pitanje je sledeće. Ako pogledamo koje su neke najvažnije zamerke na poslednje izbore, nekako svi čuti se da to zapravo nisu stvari koje se tiču samog izbornog procesa, nego idu mnogo dublje od toga. Tiču se rada ministarstva unutrašnjih poslova, tužilaštva i tako dalje. Znači, da li nama ovakvi izborni uslovi zapravo onda mnogo toga govore i o stanju vladavine prava u zemlji, da to prevazilazi sam izborni proces? Pa naravno, da, sve je to vezano i tekako za vladavinu prava. Ako govorimo u kontekstu evropskih integracija, dakle, to je praktično neodvojivo stanje demokratskih institucija i sve ono što bi trebalo da se obezbedi u okviru poglavlja 23 i 24. I mislim da će biti veoma zanimljivo kako će u sledećem navratu, kada bude davala neke ocene u stanju u Srbiji, sama Evropska unija postupati. Jer mi smo imali neke stvari u ovom periodu koje se ne dešavaju baš uvek. Imali smo rezoluciju i diskusiju u Evropskom parlamentu na temu izbora u Srbiji. Nije, koliko znam, bilo potom nekih, makar zvanično, reakcija i postupanja od strane Evropske komisije ili Evropskog parlamenta koji je trenutno zabavljen svojim izborima. Međutim, ono što je veoma značajno sad u kontekstu, kažem, čitave ove naše priče evropskih integracija je kako će biti reakcije u budućnosti i koliki će značaj ova tema dobiti, kažem, i u sledećem izveštaju o vladavini prava i o napretku, ali i u nekim drugim dokumentima, na primjer onima koji su vezani za pružanje, za program pomoći, Growth Plan Evropske unije, hoće li se tu nešto pominjati što je vezano za ovu oblast. I najzad, zašto toliko pričamo o jednoj instituciji drugoj, međunarodnoj, u kontekstu, jel da, ove priče o evropskim integracijama, dakle, obično Evropska unija ne daje svoje ocene o izbornom procesu, niti o svemu onome što ga prati, uključujući čak i finansiranje partija, već svoje ocene zasniva na onome što je rekao ODIR, što je rekla posmatračka misija ODIR-a, i onda se nakon toga gleda da li je zemlja unapredila izborne uslove, da li je obezbedila vladavinu prava i tome slično. Eto, nadam se da sam uspeo da odgovorim. Jesi, hvala. Nešto kasnije ćemo o Evropskoj uniji i njenoj ulozi. Ivana, poslednjih meseci vi ste kao CINS i ti lično radili na nekoliko priča koje se tiču izbornog procesa. Imali smo čuvenu priču o takvom call centru pre izbora, a sad nedavno i priču o promotnim materijalima SNS-a za izbore 2022. godine još. Koji su neki vaši najvažniji nalazi iz tih vaših priča i istraživanja? Kakva je neka slika koju vi imate onda o izbornom procesu? Da, ja bih se možda i nadovezala sad ovde na Nemanju što se tiče tog možda šireg kršenja zakona koji nije nužno vezan za izborni proces, ali isto tako i pronalaženja nekih rupa u zakonodavstvu koje smo ovim poslednjim istraživanjem o uvozu promotivnog materijala mogli da vidimo da je Srpska napredna stranka nekako posezala za korišćenjem tih nekih
neregulisanih stvari. Mi smo pre dva dana objavili to istraživanje koje je pokazalo da je Srpska napredna stranka uvezla promo materijal vredan skoro 3 miliona evra i to je uvezla međunarodnim aviotransportom iz neke tri daleke države, Uzbekistana, Kine i Turske. Sam taj aviotransport je jako, jako skup i sam uvoz se desio neposredno pred zvanično raspisivanje izbora. Tom prilikom je u Srbiju uveženo preko milion artikala raznoraznog promotivnog materijala za koji mi ne možemo da utvrdimo da li je korišćen u izbornoj kampanji. Ali ono što smo mi mogli da vidimo gledajući izveštaje o troškovima izborne kampanje je to da je SNS te godine kada su održani predsjednički, parlamentarni i neki lokalni izbori na tu vrstu promotivnog materijala potrošio svega 38.000 evra i to je mahom bio trošak za lokalne izbore. Što znači da u godini velikih generalnih opštih izbora mi zvanično u izveštajima SNS-a vidimo da oni gotovo nisu potrošili ništa za promotivni materijal, iako ukoliko vratimo fotografije i pogledamo malo kako je tekla SNS kampanja, vidjet ćemo da je neki promo materijal zapravo postojao. SNS je ovaj trošak prijavio Agenciji za sprečavanje korupcije, ali ga je prijavio kao trošak redovnog rada i oni suštinski nisu ni imali drugu opciju, s obzirom da je taj uvoz se dogodio pred izbornu kampanju, oni zakonski nisu ni mogli da prijave taj trošak kao trošak izborne kampanje, ali postoji sumnja da je upravo taj materijal korišćen u samoj kampanji. Sa druge strane, odgovor institucija, pre svega Agencija za sprečavanje korupcije, je bio taj da su se njima brojevi poklapali, da oni nisu utvrdili nikakve nepravilnosti, da sve fakture koje SNS njima podneo se poklapaju sa brojevima u izveštaju koje su oni naveli i da zbog toga oni nisu nešto dublje ni istraživali niti tražili dodatne podatke od same stranke. Tako da tu vidimo suštinski da ne postoji ni ta neka proaktivnost ako se i vidi neki podatak koji može da probudi sumnju. Mi smo u tom godišnjem finansijskom izveštaju koje je SNS podneo agenciji videli da je stranka uplatila špediterskoj firmi Milšped 3 miliona evra i da su to zaveli kao promotivni materijal. Mi ovako iz iskustva možemo da znamo da Milšped kao transportna i logistička firma se suštinski ne bavi prodajom promotivnog materijala, ali je taj trošak na taj način zaveden. Pored toga što je taj trošak zaveden tako kako jeste, 2022. godine SNS je potrošio nikad više para na promotivni materijal. Znači oni su ranije najviše potrošili 2020. godine kada su za promo materijal dali nešto više od milion evra, ove godine su dali preko 4 miliona. Agenciji to nije bio nikakav znak da potencijalno zatraži neke dodatne informacije, neke dodatne ugovore, da se malo više raspita o tome šta se desilo i zašto se taj novac isplatio Milšpetu. Ono što smo mi onda kroz istraživanje saznali jeste da je u ceo taj uvoz, odnosno da je robu suštinski prodala rumunska firma koja se povezuje sa jednim veoma kontroverznim biznismenom i nekadašnjim poslanikom rumunskog parlamenta, Sebastianom Ghicom. Taj čovjek je 2017. godine u Srbiji dobio azil, nakon što ga je Interpol zapravo tražio, a zbog toga što je rumunsko tužilaštvo pokušavalo da dođe do njega zbog brojnih krivičnih dela koje on u svojoj matičnoj državi čini, od davanja mita, kupovine uticaja i brojnih drugih stvari. I onda dolazimo u situaciju da nama SNS suštinski ne prijavljuje pravog dobavljača te robe, ne prijavljuje nam šta je kupio, ne prijavljuje nam za koliko je para to kupio i koliko su svi ti pojedinačni proizvodi koštali,
a iz prostog razloga, zato što su sve to uradili pre početka zvanične kampanje i oni u godišnjem finansijskom izveštaju nisu ni morali da tako detaljno prosto izveste agenciju o svim tim proizvodima. I onda nekako dolazimo u situaciju da, iako formalno ne krše zakon, potpuno obmanjuju javnost time što mi, i pored toga što je javno objavljeno koliko su oni trošili i kome su šta platili, nemamo pravu informaciju o tome kako najveća stranka, vladajuća stranka, troši novac u kampanji i pre kampanje. Sa druge strane, imamo priču o call centru koja je usko vezana za period izborne kampanje, gde smo mi faktički dokumentovali jednu vrstu kupovine glasova, gde je meni kao uslov za rad u call centru postavljeno to da moram da glasam za Srpsku naprednu stranku, fotografišem svoje listić i to pošaljem organizatorki call centra bez da iko drugi bude o tome obavešten, da ću dobijati dnevnicu za rad u call centru koja nije bila mala i da ću taj honorar dobijati na ruke u kešu i da će mi biti isplaćeno u faktički jednoj omladinskoj nevladinoj organizaciji tu u centru Beograda. Taj novac, vi ne možete ni da zamislite scenu da kada uđete u taj cerub, u tu organizaciju i zateknete jedan sto pun novca, onako pun keša, novčanice naslagane jedne na drugu i vi prilazite onako kao na mašini jednoj i oni ovako izlače te novčanice i daju vam u ruke. To je jedna potpuno nerealna scena koju da nisam prisustvovala, možda ni ja ne bih verovala i da nismo snimili to, možda ni vi sad ne biste verovali da se to tako dešava, ali mi do danas nemamo odgovor odakle taj novac tu, ko je taj novac tu doneo, koga je tu stavio. SNS to ni kroz jedan dokument nije provukao, mi ni u jednom finansijskom izveštaju SNS-a ne vidimo ni jedan trošak koji se može povezati sa radom call centra Srpske napredne stranke, a na kraju dana sama stranka je negirala da je učestvovala u organizaciji call centra kada ih je Agencija za sprečavanje korupcije to pitala. Isto je negirala i Agencija za hostese koja je bila zadužena za suštinsku organizaciju angažovanih tu, negirao je i CERUB i ono što je zanimljivo je da je nakon to svih tih negacija samih aktera Agencija za sprečavanje korupcije donela odluku da odbaci prijavu transparentnosti i taj slučaj se pred agencijom na taj način i završio. Agencija nije pokretala nikakav postupak po službenoj dužnosti, to nije radilo ni više javno tužilaštvo, niti bilo koja druga institucija. Tako da nekako imamo situaciju da sa jedne strane imamo sumnju na direktno kršenje zakona, sa druge strane imamo traženje rupa u zakonu koje nekako tako prolaze, sve se to kroz dokumente negde proknjiži, provuče, ali javnost na kraju dana nema potpune, transparentne i prave informacije. Vučić je lično neki način branio tu celu schemu u smislu da je to sve po zakonu i čak i sam zvao ljude iz call centra. Znači tu ipak postoji neka vrsta prihvatanja, da kažem da se to dešava, ali opet izbjegavanja pravne odgovornosti, ali tako je? Tako je, tako je. On je suštinski, ono, dva dana nakon što smo mi objavili to istraživanje, izašao na televiziju Pink i rekao da sa postojanjem call centra, nema nikakvih problema da stranke koriste call centra, što mi nismo ni rekli samim istraživanjem, nismo to problematizovali, to nam uopšte nije bio sam fokus, ali je to bila neka vrsta njihove odbrane. Meni to definitivno jeste bio znak i neka vrsta skrivene potvrde da je naše istraživanje suštinski potkrepljeno i relevantno i sa njihove strane. Šta vam govori o sistemu, to što svaki čas čini mi se da imamo slične priče, da li CINSA, da li KRIKA, da li nekih organizacija koje se bave sličnim istraživanjima, gde prosto nema nikakvog, što se kaže, follow-upa, institucije apsolutno pon toga ništa ne rade i nekako je to postalo potpuno normalno i prihvatljivo za sve nas da prosto postoji, eto, i takvo stanje. Šta nam to govori o tome kako institucije ove zemlje zapravo procesuiraju korupciju, a koliko je na neki način legitimišu? Da, zapravo je onako poražavajuće ako se pogleda sa strane i vidi da su naše institucije uopšte nisu proaktivne i nisu spremne da proaktivno deluju
ni za jedan slučaj koji se pojavi u javnosti. Ali pored toga što nisu spremni da proaktivno deluju, oni nekako pokušavaju da što više oduže i prave besmisao od onoga, čak i kada postoji zvanična prijava za sumnju u kršenje zakona. Tako da nekako to se ponavlja, mislim da se ponavlja baš zato što nemamo adekvatnu reakciju institucija, zato što i ti akteri koji krše zakon vide da će proći tako da to neće biti procesuirano ni na jedan način. Ja vjerujem da to njih na neki način i ohrabruje, da kad se odluče da dalje to nastave, to i rade. Ali definitivno jeste neka slika koja se šalje i samim akterima i samoj javnosti. Nemanja, isto pitanje, kako ocjenjuješ tu činjenicu zapravo da institucije ostaju pasivne na sve ove stvari koje su vrlo jasno, ja bih rekao, dokazane i svima je jasno, čak su i prihvaćene od strane vlasti da se dešavaju. Šta nam to govori o tome, kakva je šansa zapravo da sve ovo što se istražuje i pronalazi zapravo može imati efekta? Ako biste pažljivo čitali odgovori iz svih ovih subjekata koje Ivana pomenula, SNS, CEROB i Agencija za hostese, moglo bi se zaključiti da oni u stvari ne negiraju da je postojao nekakav call center, ali kao da to nije ova Ivanin. Otprilike tako ispada. Međutim, ono što je zanimljivo, ja sam pomenuo na početku, proces kontrole koji je u toku i gde treba da dobijemo odgovor. Čak i da je reč o nekakvom drugom call centru, ni za njega nema podataka u finansijskom izveštaju. Znači, to je nešto gde bi agencija za početak, ako govorimo o institucijama, morala da da makar deo odgovora, bez obzira na ono što je rekla ranije i što je Ivana pomenula, gde je agencija rekla da na osnovu tih izjašnjenja oni nemaju navodno dovoljne elemente da pokrenu postupak, a koliko znam tebe nisu ni zvali, ali da vide dok... Dobro, to je jedna stvar, ali da se ipak mi vratimo sa agencije na tužilaštvo. Tužilaštvo u ovom slučaju ne samo da nije proaktivno reagovalo, već mi ne znamo šta su i da li su nešto uradili po krivičnoj prijavi koja jeste podneta. Jer znamo da jeste podneta, podneli su je neki od narodnih poslanika iz prethodnog saziva Skupštine i ništa se apsolutno ne zna šta se po tome dešava. Jer postoje, dakle, moguća krivična dela koja su vezana za finansiranje, ali kao što je rečeno i vezano za davanje i primanje mita u vezi sa glasanjem ili narušavanje tajnosti glasanja. Eto, mislim da je to bitno da kažemo da, naravno, šta nam govori? Govori nam sve loše, ali ajde da konkretizujemo stvari. Znači, imamo još uvek neke institucije koje bi trebalo da daju odgovor i priča ne može biti završena na ovaj način. Izvijek, jedino što, Ivana, tebi nisi dobila ponudu za rad sad za ove izbore. Da, nisam nažalost dobila ponudu, možda bi prihvatila sad, ko će da znati. Ali, zapravo sam ja kontaktirala juče tužiloštvo, želeći se pripremim malo i za ovaj događaj, da vidim dok su oni stigli. Posljednja informacija iz tužiloštva jeste da su oni od policije zatražili da se prikupe dodatna obaveštenja. I tu dolazimo zapravo do još jedne stvari, da se postupci često zaustavljaju u tužiloštvu, ali ih često zaustavlja i policija, time što zapravo ne dostavlja ta potrebna obaveštenja. U ovom slučaju, što se tiče call centra, tužiloštvo je definitivno zakasnilo, jer je policija, da su hteli, da su želeli i da su odmah reagovali, mogla da prikupi obaveštenja odmah, od aktera koji su tu, jer mi imamo informaciju da je taj call center nastavio nesmetano da radi i nakon što smo mi objavili istraživanje, tako da su oni mogli da tada zapravo i sami pribave sve one dokaze koje sam ja pribavila dok sam radila istraživanje. Oni sada, 6 meseci kasnije, i dalje prikupljaju obaveštenja koje će sad mnogo teže prikupiti ako je uopšte moguće da se takve neke informacije sada prikupe, a se ti dokazi sada pribave. Tako da definitivno imamo onako na više nekih instanci to zaustavljanje procesa. Izvini, Nemanja, što ti upala sad ovako.
Više znaš od mene. Pređemo na jednu od, ja bih rekao, najmučnijih tema, a to je Evropska unija. Naime, Jelena, ako mi pogledamo vaš izveštaj, mi vidimo tu dosta oštre ocene u raznim oblastima i neko bi možda rekao, dobro, možda vi kao autori ne volite predsjednika i aktualnu vladu, pa po toga ne volite ono što ona radi, ali ako pogledate bilo koje druge izveštaje koji se bave sličnim temama, bilo da pričamo o izveštaju Freedom House-a, znači dva odvojena izveštaja govore o padu u nekoliko oblasti, Srbija je pala kad je u pitanju sloboda medija po indeksu Reportera bez granica, rast percepcije korupcije po Transparency International, znači prosto koji god indeks da pogledate, Srbija je tu u slobodnom padu u poslednjim godinama, pogotovo u poslednjih godinu dana. Ipak, ako pogledamo izveštaj Evropske komisije, vidjet ćemo da je Srbija prošle godine napravila, kako se to zove, ograničeni napredak u pitanju slobode izražavanja i čini mi se da je slična ocena bila i prošle i pre tri godine za reformu pravosuđa, odnosno nezavisnost pravosuđa. Zbog čega Evropska unija ne vidi sve ovo na način na koji vidi i civilno društvo u Srbiji i međunarodne organizacije i zbog čega nekako se čini kao da propušta da adekvatno oceni stanje u ovim oblastima? Da, u poglavljima 23 i 24 ocena je opet bila 2 od 5. Dakle, to je nešto jedva zadovoljavajuće. Ocene su nikako bile umerene, nikada nisu govorile o nekom velikom napretku, ali prosto kada pogledate činjenicu da nema nazadovanja, ali tako da se samo jednom pojavilo nazadovanje, a to je bilo prošle godine i to vezano za spoljnu politiku, a i komunikaciju Evropske komisije vezano za napredak Srbije, nekako se stiče utisak da Evropska unija nekako ovo sve ne vidi ili makar da ne percipira to kao neki, da kažem, gorući problem. Da, pa zapravo mi jesmo i ranije dosta kritikovali Evropsku komisiju da je previše blaga, previše diplomatski konstruktivan jezik koriste u svojim izveštajima, ali zaista iz godine u godinu izveštaji postaju oštriji. Ali to su oni detalji u poglavljima koje većina ne čita, ne kažem za ljude koji su ovdje i koji prate temu, nego građani. I mi treba uvijek da znamo i da oni primaju informaciju, ukoliko je to za njih uopšte više informacija šta je Evropska komisija rekla, primaju, dakle, kroz medije i kroz poruke koje pruža vlada. One su uvijek selektivne, dakle, uvijek se predstavlja ono što je dobro, ne govori se uopšte onome što je loše. Mi vidimo i tako nedosljedne poruke iz Evropske unije, ne samo zato što ona ima više glasova od različitih institucija, nego vidjeli smo i nekoliko puta da čak i nakon što izađe jako kritičan izveštaj Evropske komisije, u kome uvijek sažetak malo blaži, dođe, ne znam, predsjednica komisije i pohvali napredak. A to je sasvim suprotno onome što je upravo njena komisija rekla. Tako da te jasne dosljedne poruke su neophodne iz Evropske unije. Mi smo vidjeli i po istraživanju koje je Iris sproveo i nedavno i objavljeno, da zapravo samo 30% građana u Srbiji shvata ozbiljno namjeru Evropske unije da primi Srbiju u članstvo. I situacija nije mnogo bolja ni u ostatku regiona. Sad, šta dalje može da se uradi? Naravno, moramo da uzmemo u obzir i da sad slijede izbori za Evropski parlament, da je ta institucija raspuštena i da ćemo mi novu komisiju imati tek krajem godine. Dakle, sad u ovom narednom izveštajnom periodu nećemo imati, da tako kažem, nove čelnike evropskih institucija, ali ono što bi mogli da budu dobri znaci ili neke preporuke koje smo i ranije davali, a to je sad jedan dobar znak može da bude i ova najavljena uslovljavanje napretkom u klasteru 1, odnosno u osnovnim oblastima i za plan rasta. Dakle, to je jedna značajna, da tako kažem, šargarepa. To su jedni veliki fondovi. Najavljeno je da su oni uslovljeni i svaka država mora da pripremi neku reformsku agendu koja je, dakle, sad odvojen dokument od akcionih planova i svega. Mi ga još uvijek nismo vidjeli. Pitanje je samo, dakle, šta s tim? Da li će se to zaista strogo sprovoditi? Jer mi smo i do sada, svi ovi instrumenti Evropske unije su uvijek bili vezani za napredak u klasteru 1, ali nismo vidjeli da se to toliko dosljedno sprovodilo ili imamo taj utisak da i evropske institucije možda žele da stvari predstave u malo boljem svjetlu, pošto inače stavovi javnog mnjenja u zemljama članicama nisu toliko privrženi proširenju, bar nekada je reč o Zapadnom Balkanu. Naravno, situacija
sa Ukrajinom je dosta promijenila stvari. Dakle, to bi moglo da bude nešto što je dobro, pogotovo što, koliko sam shvatila, način odlučivanja o davanju ili nedavanju fondova nije takav da jedna država može da ga blokira, nego je odlučivanje kvalifikovano većinom. Dakle, to je nešto što obećavam. Također, evo, Srbija je sada uključena i u ovaj izveštaj o vladavini prava na nivou Evropske unije. Ja se iskreno nadam da to neće biti samo još jedan od izveštaja. Veoma je dobra poruka da smo uključeni u smislu, pa i mi smo dio te porodice. Dakle, one nas vide kao, kao dio tog društva. I naročito me zanima, dakle, oblast institucionalne checks and balances, provjeri ravnoteže, što je nešto što je dodatno u odnosu na redovni godišnji izveštaj Evropske komisije. Ono što je naša preporuka koalicije preugovor već godinama bila jeste da se pošalje ekspertska misija, slična kao što je bila u Severnoj Makedoniji, da izradi jedan izveštaj o stanju vladavine prava, o sistemskim problemima vladavine prava i zarobljavanju države u Srbiji. Mi smo vidjeli takvu preporuku i sada u rezoluciji Evropskog parlamenta, ali ništa po tome nije učinjeno, a parlament je raspušten. Jedan dobar signal bi bio i izbor novog komesara koji je zadužen za proširenje, jer nismo bili zadovoljni sadašnjim, s obzirom da je dolazio iz zemlje koja zaslužuje dosta istih kritika kao i Srbija. Da, ona je zapravo najveći prijatelj Srbije u tom procesu. Onda očekujemo od Evropske unije da, ako već kaže, moramo da sprovedemo interne reforme prije proširenja, da zaista uđe više intenzivnije u taj proces, to vjerovatno tek treba da očekujemo od nove komisije, i da uključi zemlje iz politike proširenja i da ih konsultuje o tim internim reformama, ako ih zaista vidi kao buduće članice. Također, dosta se govori o nekom ubrzanom pristupanju raznim metodima, dakle, pristupu različitim fondovima prije članstva, ali to još uvijek, znači, mi već godinama govorimo o tome, nema ništa konkretno, osim možda ovog plana rasta. Dakle, to je nešto, sada sve te neke apstraktnije poruke moraju da dobiju svoju operacionalizaciju. Vi ste u izveštaju naveli da se reforme oblastima koje posmatrate vrše samo forme radi, da se izbjegava, da se time zapravo adresiraju neki suštinski problemi, ali nekako se čini da Evropska unija u principu pada na to, da zapravo nagrađuje upravo taj formalan napredak. Podsjetit ću da je do tih ocena o ograničenom napretku slobode medija došlo nakon usvajanja medijske strategije i akcionog plana i zatim zakona prošle godine, da je klaster zapravo otvoren 2021. godine zbog iniciranja ustavne reforme koju je sproveo, doduše, skoro pa jednopartijski parlament, ali nikome to očigledno nije smetalo. Znači, da li onda se može reći, čak da Evropska unija bi trebalo da više se bavi time kako neke reforme izgledaju u praksi, da li one imaju efekta ili ne, i da se zapravo manje gleda upravo ovaj formalni napredak, ako je to ono što vlasti u Srbiji očigledno sprovode isključivo radi ovo integracije? Naravno, to je preporuka i to mi služi naš izveštaj, da popuni rupe i da dopuni veoma šture izveštaje koje sama država proizvodi, gdje samo nabrajaju šta su uradili. A dakle, ništa ne vidimo od onoga šta nisu uradili i ne vidimo šta je sve sporno od toga što jesu uradili. Dakle, to je nešto što mi nudimo ovom izveštaju, a uz to da napomenem da uopšte i nisu objavljeni posljednji izveštaji koji je država morala da objavi do sada. Ja mislim, kada je riječ o poglavljima 23 i 24, da se i često Evropska komisija, Evropska unija hvata za te mrvice. Mi smo vidjeli kod izrade medijskih zakona koji su usvojeni u jednoj izbrzanoj proceduri, dakle, pred samo raspuštanje parlamenta. To je bilo krajem oktobra. Izveštaj Evropske komisije je izašao početkom novembra i sadržao je neku ocjenu tih medijskih zakona u smislu da je to neki napredak. Mislim, nije moguće da je Evropska unija stigla da analizira te zakone u tako kratkom roku. I niti je to ušlo u izveštajni period koji se završavao krajem juna
Ali smo vidjeli potrebu da se bar nešto pozitivno stavi. Ursula von der Leyen je zapravo javno pohvalila osvajanje minskih zakona. A njoj možemo prositi da nije čitala minske zakone, pa i nije ni mogla da zna šta se o njima nalazi. Znači, šta se njima nedostaje, možete da... Dosta se o tome pričalo, naravno, medijska udruženja su veoma glasno o tome govorila, može da se pročitaju ovo izveštaj. Hvala. Nemanja, vezano za EU integracije, ako gledamo stanje izbornih uslova i ono što je, čini mi se, postao jedan od ključnih problema na putu Srbije ka Evropskoj uniji, da li očekujemo da Evropska unija nakon 2. juna ovo pitanje ostavi po strani ili očekujemo ipak da se dogodi nekakav follow-up na rutinskog parlamenta iz februara i generalno da se ovo adresira? Pa ne znam, ja sam u prvom pitanju već negde pokušao da dotaknem tu stvar. Dakle, teško je uopšte predvideti koliko razumem. Ne postoji neka izričita obaveza sada za postupanje nakon rezolucije, ali ja verujem da će u nekom kontekstu se pitanje ispunjavanja preporuka od IRA pojaviti. I to mi se čini, eto, ako treba nešto da prognoziram, da će to najverovatnije biti vezano za growth plan. Kako ga zovemo na srpskom, plan rasta, da. Dobro. Da će biti vezano za plan rasta. Kad je reč konkretno o tim uslovima, ali oni nisu jedini. Mislim, mi imamo mnogo drugih stvari koje su na stolu kad je reč o Evropskoj uniji. I evo, Jelena je pomenula nešto što se našlo u izveštaju, odnosno ti si pomenula, vezano za medijske zakone, da se našlo jako ne spada u izveštajni period. Ali ima i drugačijih primera gde se takođe nešto našlo u izveštaju prošlogodišnjem, nije vezano za izveštajni period, a nije dobar signal. To je recimo ovaj EXPO, poseban zakon za EXPO koji se pojavio, koji je pomenut u izveštaju Evropske komisije, ali bez elaboracije. Tako da to je još jedno pitanje koje verujem da će biti na stolu, jel da, u odnosima Srbije i Evropske unije. Ne znam, je li ima vremena možda i o tome da nešto kažem? Je li, ima kratko. Zato što pisali smo i u izveštaju. Znate šta je poseban zakon za EXPO? Znate da postoji? Znate šta je EXPO? Inače, svi znam. To niko ne zna, ja se bojim. U tome je i problem. Pričao sam s jednim čovekom iz Kazahstana nedavno i onda mi je govorio da su tamo imali tu izložbu i to onu veliku, ne ovaj EXPO kao kod nas, nego onaj, da kažemo, glavni, ja sad ne znam tačno koje bi nazive trebalo koristiti, i kaže da je jedna od stvari kojom su bili zabrinuti, pored načina kako su izgrađeni svi ti objekti, bilo i to što na kraju se pokazalo da mnogi od njih nemaju upotrebnu vrednost. Da nemaju upotrebnu vrednost u budućnosti nakon što se izložba završi. Tako da to je još jedna od stvari o kojima treba voditi računa kada se organizuju manifestacije ove vrste. Ali ono što je nama zanimljivo, to je vezano za poglavlje 5, takođe deo klastera 1, je upravo donošenje tog posebnog zakona za EXPO, i gde smo odmah ukazali da je reč o nečemu što narušava sistem javnih nabavki. I sad, kad stavimo sve u kontekst evropskih integracija, imali smo vladu koja reaguje na izgled na kritike Evropske unije i reaguje na jedan od ključnih prioriteta za poglavlje 5, ukida vlada i skupština koji ukidaju zakon o linijskoj infrastrukturi. I ne znam da li je prošlo mesec ili dva dana nakon toga, ta ista vlada predlaže po istom modelu zakon za jedan projekat koji će da isključi primenu zakona o javnim nabavkama. I to je učinjeno. Dobili smo nešto što bi trebalo da stvori privid da će stvari biti u redu, a to je uredba vlade Srbije koja reguliše kako će se vršiti nabavke za EXPO. I ako neko čita tu uredbu, pomislio bi, pa ovo je sve super, ovde su predviđena neka načela, prepisane stvari iz zakona, objavljaju se čak i na portalu, ali imamo jednu ključnu stvar. Čim se isključi primena zakona, nema više pravne zaštite. Znači, džaba šta piše god u uredbi, nema pravne zaštite. Znači, firma koja uoči da je neki tender namešten za njihovu konkurenta ili da su, ne znam, uslovi postavljeni
na neki nelegitiman način, ne može da stopira tu nabavku kao što bi moglo da se primenjuje naš zakon. I sad, pošto si me pitao za izbore, a ja krenuo da pričam o Expo, da napravimo vezu. Znači, ako pratite izbornu kampanju, ako pratite izlaganja gospodina Vučića u TV emisijama, pa čak i na nekim mitinzima, vidjet ćete da se tamo pominje Expo u nekim kontekstima gde ga zaista nismo očekivali. Ne pominje se samo u kontekstu te izložbe Surčina, nacionalnog stadiona i tome slično, pruge do Surčina, već recimo put kroz Šumadiju je, kaže, to je isto Expo. Razvoj Čačka, ne znam, tamo neke investicije, to je isto Expo. Vojvodina, sve, kaže, sve je Expo. E sad, dobro, može to da bude neko pogrešno označavanje i to i stvar vezana za političku kampanju, ali ono čega bi se trebalo bojati jeste da ta poruka znači da će sve nabavke po celoj Srbiji, zašta god da su vezane, biti podvedene nekako po taj projekat i da se na njih neće primenjivati zakon. To je moje pitanje zapravo vezano za Expo. Da. Šta je sve Expo i da li onda zapravo se sve može pod Expo provesti i da se taj zakon zapravo o javnim nabavkama potpuno zanemari, da se potpuno na neki način učini potpuno nepotrebnim i besmislenim? Apsolutno, apsolutno, to je posledica. Znači bilo šta, bilo gde može da... To je posledica i sad ako mi znamo da je... da je jedan od ključnih razloga zbog čega je Evropska unija uopšte napravljena. To da privredni subjekti iz jedne države uživaju ravnopravan status u drugoj državi, znači da postoji sloboda trgovine, da vlada taj princip otvorenog nadmetanja, zaista bi bilo negde razumno očekivati i od same Evropske unije da na ovo pitanje obrati malo više pažnje, jer oni su do sada svake godine zaista opominjali Srbiju da ekstenzivno tumači međudržavne sporazume, da ima previše izuzetaka od primene zakona o javnim nabavkama, ali ovo zaista, kao što si ti pitao, izgleda kao nešto što može biti uvod u potpuno ukidanje tog javnog nadmetanja kao principa nekog koji se primenjuje. I nije reč samo o Expo. Nije reč samo o Expo, zaista. Mi imamo imamo SSNO, zgradu, generalštab u Nemanjinoj ulici, gde smo videli vest da je on da je zaključen nekakav ugovor koji nije objavljen i gde u stvari je reč o nečemu što takođe spada u korpus zakona o javnim nabavkama, odnosno poglavlja 5, zato što bi to u nekom normalnom sticaju okolnosti bilo javno-privatno partnerstvo, gde se raspiše tender takođe, pa se firme nadmeću, jel da, koja će ponuditi bolje uslove za investiciju, koja će ponuditi više prostora ili više udela u zajedničkoj firmi u tom nekom novom objektu državi Srbije itd. Dakle, mislim da imamo veoma ozbiljan problem baš u toj zoni, verovatno ozbiljniji nego u mnogim drugim poglavljima i, kažem, bilo bi razumno očekivati da i Evropska unija sama to pitanje istakne u neki prvi plan ili malo vidljiviji plan i da budu prisutne te poruke i od političkih zvaničnika, ne samo od stručnjaka koji rade u komisiji. Jasno, hvala. Ivana, sloboda medija je negde uvek opominjena kao jedan od najvećih problema kada pričamo o demokratiji u Srbiji ili o integracijama Srbije. Pogotovo bezbednost novinara je negde istakta kao ključni problem i kao najviše zabrinjavajuća tendencija. Kako je danas baviti se kao istraživački novinar o ovim temama? Da li je taj prostor sve suženiji i suženiji? I uopšte, da li je moguć u ovakvim uslovima zapravo rad organizacija poput CINS-a, imajući u vidu teme kojima se bavite? Da, zapravo je... Onako, mi smo se malo srodili sa tom atmosferom koja nije baš prirodna i normalna, da postoji uvek neka vrsta opreza, neka vrsta dodatne pažnje kada, naročito u periodu kad se objavljaju neka istraživanja. Recimo, kad smo radili call center,
Ja sam pre i tokom istraživanja morala da potpuno ono, ugasim sve svoje društvene mreže, CINS me je sklonio sa sajta, nekako morao se napraviti potpuno neki inkognito mod mene da bih uradila istraživanje, ali onda nakon objave istraživanja je bila posebna naša suštinski interna bezbednosna procedura koja je podrazumevala da ja moram da se izmestim iz stana u kojem inače živim, da ja nisam mogla sama da se ono, krećem, jedno mjesec dana je uvek neko od kolega bio sa mnom, nisam se vozila javnim prevozom. Postoje neke stvari koje, i mislim kao ja sam to prihvatila kao neku normalnost, s obzirom da takva vrsta istraživanja do tada nije rađena i mi nismo mogli da pretpostavimo kakva će reakcija biti. To ono što si ti pomenuo, i međunarodne institucije jako često ističu tu bezbednost novinara u tom nekom fizičkom smislu i mi, znajući to da ne samo u nekim našim krugovima da se to prosto pazi, nego i da neki međunarodni i drugi akteri koji nisu nužno u medijskoj sferi primećuju da postoje neke opasnosti koje mi onda moramo da uzimamo specijalno u obzir kada objavljamo istraživanje. Tako da, suštinski, to jeste veliki problem sa jedne strane, s druge strane problem je i ta digitalna bezbednost. Meni su pokušali da upadnu na Instagram profil nakon tih nekih većih istraživanja, pokušavaju prosto da nam ono skrenu pažnju da smo im zanimljivi, da smo im potencijalna meta. A onda sa druge strane reakcija tužiloštva za visokotehnološki kriminal bude ta da se oni meni jave posle ono 3 mjeseca da me pitaju pa jesu li uspeli da ti upadnu na profil. I suštinski postoji ta neka atmosfera da nećemo potencijalno imati zaštitu ni institucija ukoliko dođe do napada, a onda samim tim mi moramo sami da podignemo te svoje neke interne procedure, internu bezbednost na neki najviši mogući nivo. To je sa jedne strane. S druge strane, pritisci koje imamo ono u svakodnevnom radu jeste da nas institucije često potpuno ignorišu, da mi ne možemo da dođemo do informacije od strane institucija. Evo recimo ovo istraživanje koje smo pred 2 dana objavili koje se tiče uvoza, mi na njemu radimo preko godinu dana. Zašto? Zato što mi kad smo saznali da se desio neki uvoz SNS-a, mi smo se obratili upravi carina, koja nije želela da nam dostavi nikakve podatke vezane za to, uz obrazloženje da su oni morali da pitaju suštinski aktera koji je uvezao, odnosno stranku, da im da dozvolu da oni nama daju podatke, što naravno, mislim, kao hajte molim vas. Kao da je Ivana iz CINS-a je tražila da damo podatke sa vašeg uvoza, možemo to da uradimo. Tako da institucije nas često blokiraju u tom nekom svakodnevnom radu, ne često, gotovo uvek nas blokiraju, jako teško dolazimo do informacije, onda imamo instituciju poverenika koji ono, rešava neke naše žalbe od pre 3 godine. Ja sam bukvalno dobila poziv ono, za prvu žalbu koju sam im poslala, ja mislim kad sam došla u CINS 2022. Da me pitaju da li i dalje stojim pri tom ili ne. Tako da institucija poverenika koja treba da olakša posao i da mi probamo da dođemo do tih informacija lakše, ni oni nam suštinski nisu od velike koristi. Tako da je to nama neka vrsta pritiska, neka vrsta problema, jer mi faktički bez te neke potvrde institucija i ne možemo da zatvorimo i zaključimo ta neka naša istraživanja. Hvala Ivana. Sad bih otvorio prostor za pitanja iz publike, ako ih ima. Vidimo jedno za sada, tako da možemo odmah da primimo. Drugo. Dok dođe mikrofon, samo mikrofon. Da pomenem da i oni koji slušaju preko Zooma mogu da pišu u chat ili da se jave, pa ćemo ih uključiti. Evo uključ. Ne. Dobar dan svima, ja sam Jelena Kotić iz Poverenika, ali za zaštitu ravnopravnosti, ne ovog o kojem je Ivana govorila. Želim sve da vas pozdravim, naravno, kao i svake godine,
velikom pažnjom pročitamo izveštaj koji ste sačinili, posebno u delu u kojem je poverenik učestvuje kada je reč o borbi protiv diskriminacije. Imam dve, tri neke ovaj, konstatacije i lična stava i generalno ispred institucije. Jedna je sa vama, sa Jelena, ne bih složila da je Evropska komisija iz godine u godinu kroz svoje izveštaje rigoroznija ili su ocene negativnije. Naprotiv, poslednji izveštaj koji je, da kažem, i izazvao ovaj polemiku i pozornost javnosti upravo zbog, da kažem, negativnih ocena, odnosno tog narativa koji se više ne koristi, mislim da je bio 2019. godine, nakon toga i narativa koji su korišćeni u izveštaju iz 2019. a to je serious delay, no progress at all i tako dalje, mi više te termine kada je reč o oblasti zabrane diskriminacije i generalno osnovnih prava, ne viđamo poslednjih godina, moram priznati. Isto mogu da primetim i kada je reč o prilozima poverenika. Za izradu ovog izveštaja u nekom ranijem periodu Evropska komisija je bezmalo citirala izveštaj poverenika, odnosno prilog poverenika za zaštitu ravnopravnosti, posebno u oblasti unapređenja položaja pojedinih marginalizovanih grupa, posljednjih godina više to ne čini i osim one standardne rečenice da je preporuke poverenika za zaštitu ravnopravnosti neophodno poštovati, one ne postoje nigde drugde. Vama takođe zameram što ovde kod ocene ispunjenosti aktivnosti iz akcionog plana za poglavlje 23 niste konstatovali, dakle konstatovali ste vezano za kapacitete bivše kancelarije, sada Ministarstva za ljudska i manjinska, da su unapređeni kapaciteti zapošljavanjem jedne osobe, a niste konstatovali da jedna od aktivnosti koja je u crvenom od kraja 2021. odnosi se na dostizanje, odnosno osnaživanje kapaciteta poverenika za zaštitu ravnopravnosti i dostizanje nivoa od 60 zaposlenih koji je bio cilj zaključno sa četvrtim kvartalom 2021. nije ni dan danas učinjeno. Mi jesmo imali neki minimalan napredak, ali je broj zaposlenih i dalje negde oko 40. Takođe, mislim da ste propustili, a posvetili ste dobar deo izveštaja odlukama Ustavnog suda u pogledu ocene ustavnosti i zakonitosti Zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom. Poverenik je tri predloga za ocenu ustavnosti i zakonitosti pojedinih odredaba uputio Ustavnom sudu i upravo na osnovu inicijative poverenika te tri odredbe su izmenjene, nisu usvojeni svi. Ali ja se nadam da će kroz izmene zakona o finansijskoj podršci porodici s decom, koje evo je najavila i nova ministarka, to biti učinjeno. Takođe, ono što sam... Evo, biću brza. Prosto mislim da je ovaj važno da se notira isto kada je reč i o krivičnom zakoniku i izmenama i dopunama krivičnog zakonika. Poverenik je pre godinu dana, ja mislim, podneo inicijativu za izmene ovog zakonika u delu usvajanja novog krivičnog dela osvetnička pornografija, a i u delu izmena kada je reč o onima koji su izvršili nasilje partnersko, nasilje ili nasilje u porodici. Tako da, prosto, ono što je sad negde moj lični stav, da se vidljivost i, kažem, doprinos, da li je on uslišen od strane nadležnih organa ili ne, poverenika ovde ne vidi, navodi se nezavisne institucije kada je reč o ovoj sramotnoj aktivnosti, a to je predlog za ocenu ustavnosti porodičnog zakona, zakonik o rodnoj ravnopravnosti, molim vas da tu budemo precizni, jedna institucija, dakle u pitanju je zaštitnik građana, poverenik nije institucija neko je podnela, već naprotiv, mislim da i poverenica lično. Ali postoji i određene, ispred zaštitnika građana piše nezavisne institucije i zaštitnik građana. U toj rečenici. Hvala. Sad ću da citiram.
Hvala, to možemo da komentarišemo. Tako da prosto ne bude, ne dođemo u situaciju da ovaj u tom delu... A posebno ovaj, kada je reč o rodno osetljivom jeziku, jer mislim da je i ona lično zaista svojim primerom i ovaj, gostovanjem i u različitim emisijama i tako dalje ukazala na znak. To je deo ovaj, naš. Ovaj, tamo gde... To je akcijni plan za povrat. Ne, za 23, ali mi imamo poređenje neko u delu o korupciji, ovaj, pa verovatno zato nismo pomenuli. Akcijni plan za poglavlje 23 izveštaj poslednji je objavljen za treći kvartal i postoji neki tabelarni pregled zaključno sa 31. decembrom samo na engleskom jeziku, ali nije izveštaj. Tako da ako neke informacije nisu kod nas, to je zato što ovaj, nigdje nisu objavljene. A ja ne znam, možda da damo mikrofon nekom iz AŽC. Inače, meni je drago da čujem i od institucije komentar da nismo dovoljno kritični. I da to može, zato što jeste i naš utisak... Da se bude samo kritični, izvini, samo ako mogu... I nama je utisak da, mislim, i vlada, a i Evropska komisija u procesu evropskih integracija, gdje su osnovna prava jako bitan činilac, da je ta tema prilično marginalizowana naspram nekih drugih, kao što su borba protiv korupcije, borba protiv organizovanog kriminala, bar na deklarativnom nivou, jer smo mi već rekli da ni tamo nema napretka. Nije naš izveštaj usmeren na to da kaže koje inicijative pokrenula koji organ. Više je usmeren na to šta neko nije uradio u odnosu na ono što je trebalo da uradi. U tom smislu, recimo, prethodni izveštaji su, kad god je bio zakon o finansijskoj podršci porodici, pominjali vaše inicijative i da su usvojeni koji članovi jesu, koji nisu. Tako da ne možete ponavljati u tri, mi pravimo polugodišnje izveštaje, ne možete u svakom izveštaju pominjati nešto se desilo 21. 2. 3. nego smo pričali na petu izmenu koju niste ni pokrenuli, nego je druga organizacija. Tako da, kad tako gledate parcijalno, onda se u ovom izveštaju ne pominjete, ali se u većini drugih pominjete, na štunom barometru i opet po onim stvarima kojima smo jasno procenjivali da su vaši resursi funkcionište na polovini resursa, a i drugim stvarima o koje se nismo složili pa smo odostali da pratimo poverenicu, zato što smo zaključili da se nećemo složiti oko nekih pitanja tumačenja zakona i postupanja i pritužbi, ali se slažemo sa inicijativama. Dakle, nijedna inicijativa koju ste vi pominjali nije ni stigla na dnevni red. To su i naše inicijative inače. Neke su išle preko vas, a neke su išle i nezavisno od vas, tako da kad dođe red na njih, pričat ćemo. Kad odbiju vas i odbiju nas, onda ćemo komentarisati da ne možete da prođete ni mi ni vi. Ovde, dakle, usmerenje u ovom poglavlju bilo je zapravo na onaj apsolutno narastajući trend netolerancije i nasilja, tako da kad god se zapravo analizira akcijni plan i ono šta je urađeno u aktivnosti, to je samo jedan popis aktivnosti koji apsolutno ne održavaju stanje u državi i nama je bilo važno da prosto svakim primjerom ilustrujemo koliko je diskriminisanih grupa izloženo na razne načine svaki put kada ukažu na nešto što nije u redu, ali nekad potpuno po nejasnim kriterijima, kao recimo ruski državljani koji ovdje imaju boravište, koji se malo otkazuje bez ikakvih kriterijima i tako dalje. Uvek se dodaju nove ciljne grupe, nacionalne manjine, zato što neko iz države ne shvata da ne sme da kaže ni jedinu generalizaciju, nešto negativnu, dakle, stereotipi predrasuda, odnosno nacionalne manjine, pa smo onda to isticali, dakle, da ne pominjem sad ove pobornike demokratskih i antidiskriminacionih politika koje su stalno na meti. Eto, tako da, zapravo, poverenica samo ovih 6 meseci možda nije bila u fokusu, zato što je zablistao zaštitnik građana. A izgleda će zablistati i u sledećem mandatu prema pisanjima iz današnjih medija, tako da će nam on biti tema. Kako da vam kažem, bolje da nam niste tema. Možemo da pređemo na sledeće pitanje ili sledeću temu. Imamo ovde gospodina Vukalovića. Da li još neko se javlja u ovom trenutku? Još jednom tamo iza. Okay. Dobar dan. Kao što znate, ja svaki vaš ovaj izveštaj pratim, dolazim, kažem i kritikujem, brate. Gospođica Milosavljević je rekla najvažniju reč koja može da zameni ovo sve. Poražavajuće. Ali zašto izveštaj po meni svake godine
On je dobar sa onim što piše, ali ne valja sa onim što ne piše. A to je zašto je, kako je. Tu je problem i verovatno problem i u samom civilnom društvu, jer pitanje je koliko procentu civilnog društva da se odgovara da se duboko kopa u istinu. Vi ste danas u stvari pričali o tome da je šlag neukusan na torti, a tortu i dalje zovete torta. Mi se nalazimo, mi smo pred odlučujućim korakom, a stojimo na ivici provalije. Pominjete Evropu. Evropa je nemoćna. Jedino i objektivno je nemoćna. Oni to malo šargarepa, šta po vamo, namo. I ovi finansijski fondovi o kojima ste govorili Evrope, to skoro da dolazi u zonu nepoželjnog. Jer tu ipak ima neke kontrole, a i nije, brate, neophodno. Tu imamo brata u Kini i tako dalje. Znači, mi smo u dubokoj jami, a samo pričamo o tom šlagu. Ja sam rekao prošle godine, pričali ste nešto u vezi ljudskih prava. Ljudi moji, pa danas Srbiju podržavaju oni koji su 47. zajedno sa Srbijom ili Srbija sa njima glasala protiv univerzalne deklaracije o ljudskim pravima. Srbija 800 godina kasni za Magna Cartom, a to je univerzalna povelja slobode. Znači, mi se tu nalazimo. I zadnja rečenica, znam, ja bih mogao do jutra, ja sam napisao dok sam vas slušao još jedan izveštaj, ima puno toga. Za dve stvari bih vas zamolio, doduše jedna danas nije korišćena. Jedna je da ne pominjete više, Nemanja, molim te, pojam korupcija. Korupcija je iskorenjena u Srbiji od strane organizovanog kriminala. I ovde korupcije nema. I druga stvar koju niste pomenuli, to je nedostatak političke volje. Pa sve što se odvija na bazi političke volje i onda neko kaže nema je. Pa ima je, naprotiv. Znači, ovde leka nema, što reče jedan, da ga ne pominjem, od medicine samo pomaže hirurgija. To je to. Hvala lepo. Hvala vam. Možemo još jedno pitanje iza... Hoćeš odmah, možeš slobodno i odmah. Mogu da odgovorim? Ove... znači, dobro, ajde, sad, politička volja, to smo, to, pošto pratiš i naše konferencije, ove, Transparencija, znači, sigurno si uočio da smo prešli sa tog nedostatka političke volje na postojanje, nedostatka političke volje da se zakoni primene, da smo prešli u fazu postojanja političke volje da se zakoni ne primene. Znači, to je napredni korak. Magna Carta ne bi bila doneta ni tamo gde je doneta, da nije bio Jovan bez zemlje, jel tako, pa su ga baroni uslovili. Znači, nema Magne Carte kad je vlast jaka. Magna Carta može kad je vlast slaba da se pravi i onda da se razmišlja. Eto, toliko za sada. Plus, jedan komentar ovo oko korupcije i organizovano, da li je iskorenjena ili nije. Ja ne znam da li ima ovde na stolu, ali ima na sajtu nešto što je preugovor objavio sad pre nekoliko dana, brza reakcija povodom, jesmo objavili? Jeste. povodom ekspozea premijera. I ko čita pažljivo ekspoze, doći će do zaključka da je korupciju u Srbiji odzvonilo, da je ona u nestajanju, samo što nije. I, i sad naći će, jel da, šta se tu pominje, jel da, kao zašto je to tako, ali ono što bi bilo veoma zanimljivo ovde da se kaže, jesu statistički podaci koje smo mogli da čujemo od mandatara gospodina Vučevića, gde je on čitao neke podatke iz policije, koliko je ljudi podnete krivične prijave, koliko optužnica, koliko presuda za koruptivna i druga nekak povezana krivična dela. I onda se čini kao da je sad novi narativ vlasti to da ima sve manje kriminala. To, ako pažljivo čitate ovaj Vučevićev ekspoze, doćete do tog zaključka da ima sve manje kriminala, da je to u stvari rezultat. A ono što, opet ako povežemo sa Evropskom unijom, izvinjavam se, Aco, vidjet ćemo da su njihove glavne preporuke
kad je reč o borbi protiv korupcije, da se poboljša taj track record, kako ga oni ga nazivaju, a mi ga prevodimo na razne načine, da se poveća track, poboljša track record kad je reč o gonjenju korupcije, naročito u vezi sa takozvanom visokom korupcijom, to jest onom što je u nadležnosti tužilaštva za organizovani kriminal. Tako da, eto, imamo neke nove trendove, iako u stvari nismo čuli ništa novo u tom ekspozeu, čuli smo da će biti vlada kontinuiteta, nismo čuli čak ni strategija za borbu protiv korupcije da će biti usvojena, što je napisano i govorili smo ovde o njoj. Dakle, ništa konkretno ni za to, ni za GREKO, peti krug, ni za, ne znam, pomenuti ovde poverenik za informacije, znači tamo isto mora da se menja zakon, da se rešavaju problemi, opterećenja, zbog velikog broja lukrativnih žalbi i tome slično. Znači, postoji gomila stvari koje je potpuno jasno da moraju da se urade, a ništa od toga nije ušlo u ekspoze. Eto, to je nešto, samo iskoristio sam priliku za ovo što si pitao da kažem neke stvari koje mislim su bitne iz izveštaja. Mislim da su još kritični dijelovi ekspozea u vezi prava žena i rodne ravnopravnosti. Gdje je čitav narativ oko ljudskih prava je u tom ruhu tradicionalizma. Žena se posmatra kao objekt, kao dio porodice. Ništa se ne govori o tome kako će se iskorijeniti sve veće nasilje prema ženama. Jasno se kaže da će se birati život umjesto prava žena kada je riječ o abortusu, da ne dolaze u obzir istopolni brakovi i tako dalje. I za mnoga prava se zapravo pominju prava, ali više sa crvenim linijama, kao da se označavaju granice dok one smiju da idu. Ali dobro, mislila sam da ćemo stići da prokomentaršamo i ekspoze, ali vjerovatno nećemo. Možemo na prvo razgovor, još jedno pitanje ovamo iza. Samo kratak komentar, Milutin Milošić, mreža za politike prema drogama u Istočnoj Evropi. U izveštajnom periodu, jer nisam uspio da nađem u izveštaju koji sam danas dobio i čitao bez naučara, podatak da smo prošli u ovom izveštajnom periodu čuli da postoji već godinu i po dana radne grupe za izmene zakona o krivičnom postupku i za izmene krivičnog zakona, što smo čekali već dugo vremena i obavešteni smo tek negde početkom jeseni da oni rade već godinu i nešto dana. I onda smo imali čak i sastanak sa njima. I dogovor je napravljen da ćemo tematski razgovarati o tim važnijim temama. Jedno je gospođa pomenula osvetničku pornografiju. Mi smo kandidovali temu dekriminalizacije posjedovanja i korišćenja droga itd. I dogovoreno je da krene. Mi smo pokušavali da to uradimo. Nažalost, ništa se od toga nije desilo. A mislim da su ta dva zakona, svi smo se složili u okviru radnih grupa 23 i 24 konventa, da je to vrlo važno i da bi trebalo da zajednički napravimo. Sastanak je bio veoma dobar, izgledalo je da to sve ide ok, ali nažalost od tada se ništa nije dešavalo. Hvala. Hvala vam. Hvala. Smo dali da samo prokomentarišete. Možete kratko samo. Nešto koji je važan i koji obuhvata više važnih tema i bi bilo bi dobro da ga zajednički uradimo ministarstvo pravosuđa, ministarstvo unutrašnjih poslova i svimi koji smo u tome aktivni. Hvala vam. Preugovor je inače sastavio još 2022. godine od organizacija članica koji su zainteresovane prijedloge za izmene krivičnog zakonika. Mi smo, inače, vi ste rekli, godinama pokušavali da saznamo ko je u toj radnoj grupi i šta oni rade. Imali smo tek sastanak krajem prošle godine. To možda jeste bio znak u dobrom smjeru, ali taj sastanak nije mogao da bude produktivan zato što niko od nas nije dobio materijal koji može da komentariše. I zamislite, ja se sjećam sebe kako ne mogu da postignem da zapišem sve nove informacije koje su dali, ali neke stvari smo veoma jasno čuli kao to da ne namjeravaju da stave osvetničku pornografiju u krivični zakonik. A definitivno je to tema koja je sljedeća i koju treba u narednom periodu pratiti.
Hvala, Jelena. Imamo još par minuta, malo smo kasnije počeli, pa ćemo kasnije malo i završiti. Naime, sljedeći alarm izveštaj se gotovo u dan poklapa sa mandatom nove vlade, tako da će naredni izveštaj zapravo biti bukvalno prvih 6 mjeseci naredne vlade. Ako bismo zamislili da postoji ta politička volja da se zapravo nešto promeni, nešto popravi u ovom smeru ostvarivanja vrednosti ideala kojima teži navodno jeli, ova vlada, koje bi bile neke ključne preporuke, ako možete svako od vas po minut, neke ključne preporuke, ključne teme koje mislite da bi narodna vlada trebala se bavi kad su pitanje u ove oblasti, odnosno klaster 1. Evo, možemo Jelena od tebe. Dobro, Nemanja je spomenuo ovu našu brzu reakciju na ekspoze, koja se zove zapravo najveća vlada najmanja očekivanja. Jer tu ništa nismo čuli o ključnim problemima, kamoli o rješenjima. Ne samo kada su pitanje oblasti vezane za evropske integracije. Ono što je ključna preporuka kako bi mogli da nastavimo dalje jeste znači, veća tolerancija na kritiku, uvažavanje tuđeg mišljenja. Znači, mi ako nemamo debatu, mislim, kakve promjene možemo da očekujemo? Ako nemamo nekog ko uvažava kada mu neko savjetuje šta treba da uradi. I sve to samo podstiče dalje nasilje u društvu, što je, kao što smo rekli, veoma značajna tema. I ja se, nakon svega što se desilo za vikend, se više osjećam nebezbjedno u Beogradu, koji je prestonica. Ne znam kako je tek u lokalnim zajednicama. Spomenuli smo da očekujemo izmjene KZA, ZKP-a, očekujemo strategiju borbe protiv korupcije. I dobili smo prošle godine strategiju zaštite ličnih podataka, ali nema nigdje akcionog plana. Dakle, sve isto kao prošli put, bez akcionog plana nema primjene. Očekujemo, kada je riječ o reformi policije i toj oblasti, zapravo sve što je vezano za poglavlje 24, počnite, molim vas, od raspisivanja konkursa, javnog konkursa za direktora policije. Odustanite od proširenja kriterijuma za izbor direktora policije, jer vidjeli smo da je prethodno namjera bila da se vjerovatno neko iz službi postavi novu poziciju, a kada je riječ o korupciji i kriminalu, osim pozitivnog signala, zapravo vlada ne treba uopšte da se miješa. I to je poenta da pusti da pravosuđe radi svoj posao. Sad ne znam da li će drugi se toga dostići, ali da, naravno ima i oko, treba popraviti izborne uslove i u oblasti medija trebalo bi da se krene bar od dodjeljivanja 5. frekvencije. Hvala Jelena. Nemanja? Vlada, znači minut. Neću uopšte o očekivanjima, nego niti o tome šta bi sve trebalo uraditi, nego neke vrlo jednostavne stvari koje mogu da posluže kao test. Postavljanje službenika na položaje, ajde, makar to da ne budu retroaktivne, da ne postavljamo visoke zahteve, konkurse, nego makar ove vršioce dužnosti što postavljaju, da ih ne postavljaju retroaktivno. Tu nam je gospodin Milićević. Savet za borbu protiv korupcije, njihove izveštaje na sednici vlade da bude tema i da vlada se o svakom od tih izveštaja opredeli, da kaže šta je uradila, šta je razmotrila, šta je zaključila, šta je preduzela. ZIP, zipovani folderi. Ko voli da posećuje sajt vlade i traži nešto tamo, neće moći ništa da nađe, zato što su svi dokumenti, sve ključne reči koje biste upotrebili vam neće ni za što poslužiti, jer je sve u zipovanim folderima. Znači, nije na vladi toliko skenirano, to je više moje omiljeno republičko javno tužilaštvo, koje ponovo je objavilo izveštaj godišnji kao skenirani dokument na 400 koliko strana ili više. Kod vlade je drugi problem, znači sve je zipovano, nema mogućnosti pretrage, a kad smo već kod toga, moram da priznam da nemam velika očekivanja, jer smo imali predsjednicu vlade koja je bila na digitalnom, bavila se tim digitalnim, fan digitalnih digitalizacije. Sad imamo jednog onako pravnika, krutog jel da, stava, koji se ne bavi toliko digitalizacijom, ali evo i za njega test, znači da se poboljša dostupnost, način kako su ti dokumenti koji se objavljaju na sajtu vlade dostupni.
da počnu, kada im pošaljete mail generalnom sekretarijatu vlade, da uvedu onu opciju da dobijete potvrdu da su primili mail. Da počnu da odgovaraju na zahteve za pristup informacijama koje su dobili mailom, pošto to ne čine trenutno. Da objave, eto, ako nije problem, neke od stvari koje trenutno možemo da vidimo samo ako smo pretplatnici službenog glasnika, poput recimo rešenja o korišćenju budžetske rezerve, kroz koju se provlači sve i svašta i u meri koja je potpuno neobična, jel da, za budžetska pravila. Sigurno sam zaboravio nešto bitno, ali evo, i ako bi ovo uradili, biće dovoljno. Ako se bliži 12.30, kad sam već pomenuo budžetsku rezervu, pogledajte saopštenje na sajtu Transparencija, objavili smo jedno istraživanje koje se tiče transparentnosti budžeta međunarodno, pa nemojte sad, naravno, za vreme konferencije, nego posle, mislim da će vam biti zanimljivo takođe. Hvala. Hvala, to su vrlo skromne želje, ali vjerojatno nerealne. Da. Vidjet ćemo. Ivana? Da, ja nakon Jelene i Nemanje teško je da imam šta da dodam i poželim vladi, ali ja mislim da, nadam se zapravo, da će vlada nešto raditi povodom tih izbornih uslova, pošto imamo i volimo izbore, ono gotovo svake godine imamo izbore, pa se nadam da će pre narednih izbora malo dovesti, imati želju da dovedu stanje u neku blagu normalnost, da možemo da kažemo, ok, sad postoji mogućnost, postoji opcija da imamo malo ravnopravni izborni uslov. Hvala vam svima, hvala našim panelistima koji su izdvojili svoje vreme i hvala svima koji ste nas pratili, bilo uživo, bilo online. Čitajte analizište preugovora i vidimo se za 6 meseci.